Jovana, imam utisak, gde god da se pojaviš, da ti bukvalno podigneš takvu prašinu, ljudi te svi gledaju, svi da se slikaju sa tobom. Jel ti nekad smeta ta pažnja zapravo? Smeta mi nekad, smeta mi kad sam ja umorna od svega i kada ljudi nemaju takta da vide da jednostavno meni treba odmor, ali u većini slučajeva mi prije, ja sam želela da postanem ovo što sam danas. Ali drago mi što to sami primećujete, jer ja sad da to ja kažem, bilo bi da se hvalim, ali ja ovo u životu nisam doživjela, znači da... Ovo zaista jeste status jugoslovenske zvezde. Ja ne mogu više da mrdnem, znači veruj mi da ne mogu da mrdnem. Ja sad znam, ja kapiram, stvarno, kada ono, budem imala ljubavnog partnera u smislu da stvarno hoću da li neke intimne momente, ja moram da zaboravim Crnu Goru, Srbiju, Bosnu, znači samo što dalje, dakle od Madrida pa dalje, istočnije, zapadnije ili severnije. Reka si učeo u grupnom intervju da si ti treća, četvrta po popularnosti, četvrta jugoslovenska zvezda. Četvrta jugoslovenska zvezda posla Lepe Brene, Zdravka Čolića i Cesera Žnatovića. Sad će dušmani reći, ona je prepotentna, ona je obložena, ona je pretenciozna. Šta bi ti rekla njima? Neka slobodno kažu šta hoće, zato što oni nikad ne mogu da budu na mestu ova četiri imena. Ja isključivo baratam rezultatima. Znači, rezultatima i činjenicama. Može mene neko da ne voli, ali ne može da mi ospori moj rad i moje rezultate koje imam na Pinku. A s druge strane, i ti koji me ne vole, pošto je to šaka jada, kvazi intelektualaca i neostvarenih, isfrustriranih snobova, koje ja diram direktno u sujetu, kao kad sam dirala one žene koje jure te original tašnice, kojima kupuje švaler takve tašnice, znači ne muž, ne dečko, nego tajni momak koji je najčešće oživljen, koji je vrlo često kriminalac, neretko kriminalac, ili neki tajkun koji se nakrao samo tako para državnih i privatnih, dakle ne onaj tajkun koji legalno zarađuje, nego onaj negativan tajkun. I ja sam dirala u suvetu mnogih tih žena, zato što one nemaju javne momke, nemaju porodice. Znaš kako kažu, jao, moj dečko, kažem, ko ti dečko? Pa čuti, nemoj sad, znači ako ti je dečko, onda mora bude slobodan čovek pod jedan, jel tako? Da. Čekaj, sam ja luda, kažem, ako sam luda. Drugo, kad ono, znaš, moja porodica, kažem, stvarno imaš dece? Kaže, nemam, brak, sudata, pa nisam. Drugo, kako tvoja porodica? Pa znaš, mama i tata, kažem, dušo, ali mama i tata nisu primarna porodica. Primarna porodica je ono što ti stvoriš. Mama i tata je porodica da koju ti potičeš. Znači, ja sam takve žene dirala u sujetu, ja ih poznam koliko hoćeš oko mene. Vuku one tašnice koje što ja vučem decu. Brinu o tašnici, guči čoveče ko da je živo biće. Aman, zaman, nek. Znaš, kada bi dala 5000 evra za tašnicu? Nikad. Ja sam rekla, a ja sam uvijek nekako privlačila muškarce koji vole da mi kupuju. To je škanto za mene, zato što meni to nikad nije bilo važno. Kunem ti se. Ja sebi nikad neću kupiti tu tašnicu od 5000 evra. Samo može da mi kupi dečko ili muž. I oni su imali te očaje. Znaš kako, moraš da shvatiš, ja ne volim te poluluksuzne stvari. Ja sam zaista pasioniran i obožavalac luksuza, ali onog teškog, ekstremnog luksuza. Znači, kod mene ti sve ekstrem, ili ekstremno neću da trošim pare, ili hoću čist luksuz. Znači, mene ne može da zadovolji jedna torbica, mene može da zadovolji jedan ozbiljan stan u centru Beograda, mene može da zadovolji jedna ozbiljena automobil koja je ozbiljna limuzina. Znači, ja volim skupe stvari i pare nikad ne bi dala na odeću, nego bi dala na nekretnine i na nešto što je statusno, što ti daje stvar statusa. A tašnicu svako može da kupi i suštinski ja sve se zajedno s kupom tašnicama koje mi je kupio, te taj ko mogu da je. Apsolutno. Alo je prvi objavio tvoje fotografije gdje smo mi bili rekli zapravo da ti više nisi slobodna i da si sada zauzeta. Ti se odlučila da o tvojom privatnom ljubavnom životu ne pričaš. Tako je. Rekla si da nećeš ni da potvrdiš, a nećeš ni da demantuješ te navode. Tako je. Mi smo došli do tih saznanja i saznali smo koja je osoba. Čak smo bili objavili njegovu fotografiju. Znamo čime se bavi i došli smo do saznanja da je on moćan muškarac. Dobro. Ono što ti zapravo i tražiš. Ja sam rekla da o konkretno svom ljubavnom životu neću iznositi stvari. To što ja tražim, ja znam šta tražim. Tražim čoveka koji je dobar čovek, koji ima dušu, koji me voli beskreno, koji me ceni, koji je uspešan u svom poslu i ostvaren i koji je spreman da sa mnom deli život na takav način da me drži kao mala vode na dlanu. Jer ja sam previše u životu propatila i previše sam se trudila da bi sebi svog detetu obezbedila sve. Ja sam sve sama sebe obezbedila. Sada ja tražim
na muškarac koji me voli i ulaže u mene. Zato što to je jedan jovanizam novi. Muškarac koliko voli ženu, toliko ulaže u nju. Sve ostalo su laži i manipulacije. Znači, to volim te, ovo ono dokaže. Volim te, dokaže. Ja sam u kući imala svog oca koja je moje majci sve u životu dala. Zato što je volao. I zato što je to moja mama služila. Znaš, pravi muškarac zna vrednost dobre i ostvarene žene, ne cenu. Cijenu određuješ starleti, a uspješno ostvarene ženi kao što je Jovan Jeremić određuješ vrijednost. I ti moraš da daš na vrijednosti toj ženi, da joj pokažeš da je ona vrijedna. Od ljubavi nema niko ništa. Ljubav, ako nije praćena na tom jednom materijalnom sigurnošću, nikad neće opstati. Ja ti to kažem iz svoje iskustva. A da li su moći muškarci dobiju krevet? Kako koji? Zavisi. Neki vrlo često tu nedominaciju krevetu kompenzuju tako što vodaju uspješne moćne jake ribe. Ja sam se zato uvek pazila da neki od tih moćnika, i kad su me startovali, nisam želela da budem u ljubavnim vezama sa muškarcima za koje sam znala da su loši u krevetu, prvo zato što je to meni jako važno, jer ja ne varam, ja sam lojalna i onda možda taj čovjek mora da bude dobar ljubavnik ako da ga ja ne bi varala. A drugo, nikad nisam dozvoljavala da ja nekoga budem trofej. I da on, zato što šeta pored Jovane Jeremić, važi za moćnog muškarca i dobrog ljubača. To nikad ne može kod mene. Jovana, pričaš o moćnim muškarcima i često to ističeš da tebi treba moćan muškarac, da tebi treba neko da ti kupi. Nećeš sama kupiti, ali da ti on pokloni, okej. Jel to, jesi ti sponzoruša? Ne. Konkretno? Ne, konkretno ne. Sponzoruše su one žene koje idu sa muškarcem radi njegovog novca i radi para. A žena koja je ostvarena, koja ima svoj biznis, kao što imam ja, koja ima svoje nekretnine, kao što ima ja, nije sponzoruša ako kaže da muškarac mora da uloži u nju. Mora, jer mora da nauči da je ceni i mora da je ceni na takav način, da je drži kao malo vode na dlanu. To je ogromna razlika. Sponzoruše idu zbog novca. Ostvarena žena koja traži moćnog i situiranog muškarca samo želi da uživa sa njima. To je razlika, da zajedno uživaju ravnopravno. Zato što moćna žena već ima sve što je treba. Ne može on mene ništa čim da me fascinira s nekim tim prosečnim stvarima, može da me fascinira samo ako mi pruži svetla dlanu. A to je pre svega ljubav koja je negde omeđena tom bezbednošću i sigurnošću. Jer ja sam ceo život se borila sama i osjećala sam se samo. Nisam se nikad osjećala sigurno. Nijedan partner do sada u mom životu me nije obezbedio da se ja osjećam sigurno i zaštićeno. Zamisli koja je ironija, a bilo je realno. I za sam kraj, još ovo pitanje... I zapravo nekad dođem do zaključka, do sada u životu čovjek svog života sam ja, što kaže Mija Borisavljević. I žao mi je što nisam muškarac, jer bih svim muškarcima u Srbiji konkretno trenutno pokazala kako, šta znači pravi muškarac. Ja imam muškarac, imam manjire, nekog ko može da bude pravi muškarac. Šteta što sam žena, ovako fatalno svaka to je. E, izgledaš savršeno, moram da te pitam kakav je seksualni život kraljice rejtinga? Otako se razvela. Intenzivan. Neka to bude i kraj našeg razgovora. Hvala ti, neka tako i ostane. Hvala ti.